mračne tajne Anitinog i Matorinog venčanja. Ključ nije svedok otkrio nove detalje. Evo zašto misli da Matea car laže. Brak Anite i Matore stoji na staklenim nogama. Svakodnevno isplivavaju informacije koje diskredituju Anitu, a sada je ključni svedok progovorio o tome šta se sve događalo na svadbi. Bivša reality učesnica Tijana iPhone bila je gošća kod Dalile Dragojević na Red televiziji. Kao prijateljica Jovane Tomić Matore, Tijana je prisustvovala njenom venčanju sa Anitom Stanojlović u Crnoj Gori. Tijana je otkrila šta misli o skandalu svoje prijateljice i situaciji sa Mateom car. Jako mi je teško, jer podnosim ovo kao da se meni događa. Mnogo mi je žao Jovane i ne mogu da gledam one scene kada plače. Samo se molim Bogu da zdravstveno sve dobro podnese i to mi je najbitnije. Što se tiče onog zla od Anite, toliko sam ogorčena na nju da ne mogu adekvatne reči da nađem. Da ne budem prosta, rekla je Tijana. Jasno je da je sve podmuklo i perfidno odigrala, da bi se ogrebala i omogućila sebi život koji sama sebi nikada priuštila ne bi. Jednostavno spremna je na sve radi novca, slave i popularnosti. Jadna je, jednostavno mi se gadi, rekla je Maksimovićeva. Prvo da naglasim da je Jovana moj dugogodišnji prijatelj i šta god da ona odluči i da se desi, ja sam na njenoj strani. I razvod i svadbu, sve ću da podržim. Hajde da krenemo od svadbe. Mi smo otišli na tu svadbu. Ja sam je videla kada smo se šminkale, a osobe koje je nisu videle, videle su je tek kada je bilo venčanje. Venčanje je trebalo da krene ranije. Ja nisam znala gde udaram za tu svadbu. Menjala sam raspoloženje. Ja sam otišla u sobu i rekla da ne mogu da prisustvujem, pa sam se trgla i rekla da mogu. Sišla sam dole. Vidim neki haos. Ona plače, skida šminku. Amatora je bila tu oko muzike. Sve je bilo idealno. One su se venčale. Anita je opet nestala. Odjednom dolazi u kupaćem kostimu. Sve vreme je bila izolovana. To se sećam da smo komentarisali. Videlo se da nešto nije u redu, ali smo pripisivali tome da je mlada, puna tenzije, a i mediji. Niko nije ni slutio na ovo. Kada su trebali da se šalju pokloni, ja nisam znala da li da šaljem ili ne. Na kraju sam poslala. Da ti kažem, kada je Matora pravila haos i plakala, neka ti kaže Ermina kako sam ja reagovala. Ja sam marlaukala od plakanja. Meni je bilo žao. Znam kako je gledala Anitinu majku, njeno dete. Išli smo na ručak, ali je i tu napravila haos. To je bilo pred Zanzibar. Moje mišljenje nije problem što se dopisivala. Mlada je. Ja njoj verujem. Moje mišljenje je da nije htjela da zavisi od Matore i da je radila lajvove da zaradi pare. Htjela je da ostane sa Mateom u okej odnosima zbog novca. Ona se malo više zaigrala, rekla je Tijana. Matea nije toliki gifter da bi Anita zavisila od nje, dodala je Dalila. Možda je Aniti to značilo u tom trenutku. Zaigrala se pa se uplašila da će Matea da iznese i iznala je sve. Osuđujem je što je to radila na svadbi. Sedele su i pričale i Matora je pitala. Kako bi volela svadbu? Ona je ispričala. Matora je to ispunila. Ja da sam imala Matoru kao osobu da mi skida zvezde sa neba, ja ne bih ni znala gde mi je telefon. Ja nemam sliku sa mladencima. Ona se nije udostojila. Znaš kako ide svadbeno slikanje? Ona nije nazdravljala kao gosti, hvala vam što ste došli. Matora je bila ta koja je sve vreme ispoštovala. Problem je što je Anitina sestra jedina bila sa njene strane i nama je bila bitna Matora.
Anita je bila prihvaćena od strane nas kao njena žena. Izbio je haos za šminku. Napravila je da je Ermina kriva. U suštini je devojka bila u kupatilu, šatro plakala i slala slike. Niko od gostiju se nije snimao i slikao u kupatilu sem nje. Kako bi onda Matea znala? Nije bilo fizičke prevare. Okej, ne treba da se razvede zbog toga. Istakla je Ajfonka. Podsjetimo, momenti venčanja Anite i Matore dospeli su do javnosti putem Instagrama. Pa tako možemo da vidimo kako Matora baca evre, ponesena muzikom koju pušta DJ. Mikica Bojanić, Marko Đedović, Sandra Rešić i drugi bivši reality učesnici veselili su se pored bazena, dok su pojedini u transu peli se na stolice. Tijana Ajfon prodavala je mladu, dok je pored nje bila i Rešićeva. Hvala vam svima što ste proslavili sa nama danas početak našeg zajedničkog života. Osjećamo se zaista blagosloveno što vas imamo ovdje danas sa nama, na ovom najuzbudljivijem danu našeg života. Ljubav i velikodušnost koje ste nam iskazali nikada nisu bile tako očigledne kao danas i zbog toga vam nikada nećemo moći dovoljno zahvaliti. Anita i Jovana, pisalo je u poruci za zvanice na venčanju. Noć u upomenutoj vili koštala je skoro 1000 eura, a ima i ogromnu terasu, dok su sobe nameštene tako da imaju magičan pogled. Kako je Matora ranije istakla, kumovi na ovoj svadbi bili su Marko Đedović i njena dugogodišnja prijateljica Tamara. Međutim, idila nije dugo trajala. Ubrzo nakon ulaska u elitu, saznalo se za Anitinu prevaru sa Mateom Car, zbog čega je Jovana Tomić Matora odlučila da se razvede. Ona se obratila svojim advokatima, dogovorila je u stvari sve sa njima da se što pre pokrene brakorazvodna parnica, iako Anita insistira na tome da ona razvod neće potpisati. Matora više ne želi da Anita nosi njeno prezime, jer je ogorčena na nju. Šta će se na kraju desiti? Da li će se njih dve razvesti ili će ipak odlučiti da se pomire? Ostaje nam da vidimo.